Ljudi, Vojvodina 3:0, poslednja utakmica u sezoni, završili kao vice šampion, drugo mesto, čestitam svima. Ajmo damo u četu za Vojvodinu. Ispoštovali smo priču jako, bila je jaka sezona, očekujemo još jaču sledeću, dragi moji gledalci, vreme je da upadamo u Evropu, da hapsimo Evropu, to je sledeći korak, to je plan. Tako da, jak W, bit će to jak futbal, bit će jak content pre svega, tako da GG, nemojte u četu pišete čemu hejt. Inače, Adore je bila na utakmici, W u četu za Adore Ilić, bila je na tekmi, video sam je. Bilo je cool, lepo su se proveli. Prošla utakmica top, 3:0 protiv Pazara koji nas je ubio 3:0 prošli put kad su bili. Tako da je ovo bila osveta. Respekt, GG. Vratili smo im malo kao. Tako da to je to.